pozorište, književnost i likovna umetnost. To su teme ovog izdanja emisije Kultura u 21, u kojoj vam želimo dobrodošlicu. Komedije nas nasmeju, ali ujedno nose u sebi neku vrstu čemera i podsmeha, ukazujući na ozbiljne životne situacije i na naše nedostatke. Kruševačko pozorište je u Staroj Pazovi izvelo komediju Buzdovan. Reč je o tekstu fratra Klemea Grubišića koji je nastao krajem 18. veka, a u podnaslovu nosi naziv Komedija o ljubavi kapetana Nikole Ivulića. I nakon više od 200 godina tekst je aktuelan jer ukazuje na zle ljudske osobine koje se nikako ne menjaju. Komedija Buzdovan smeštena je u Makarsku s kraja 18. veka koja je često menjala vlast. Iz takvih situacija ljudi su uglavnom gledali da izvuku ličnu korist. Reč je o tekstu fratra Klemea Grubišića koji u podnaslovu nosi naziv Komedija o ljubavi kapetana Nikole Ivulića. U Kruševačkom pozorištu ova postrenesansna komedija premijerno je izvedena pre godinu dana povodom 70 godina postojanja pozorišta i nakon više od 200 godina tekst je aktuelan, u što se uverila i staropazovačka publika. To je to što ljudi jednostavno vide kako i koriste ovo vreme danas, a to je tako su ljudi koristili pre 300 godina, da se obogate za jedno kratko vreme, da što brže dođu do nečega što misle da im je bitno u tom trenutku, a zapravo ne gledajući neke druge, to je sve oko sebe. Prosto gledajući samo sebe. Ljudska potreba da se udovolji sebi, varajući druge i težeći bogatstvu i boljem životu, ne menja se vekovima. Ja sam Piero Rossi, alkoholičar, lutalica na neki čudan način, a opet jedan mozak cele zavrzlame oko čega se sve i dešava, to je da on želi pošto poto da svoju, ne ćerku, nego svoju stariju sestru, na neki čudan način udomi i uda, pa pokušao na sve moguće načine sve to da uradi. Likovi u ovoj postavci situacije ostaju u potpunom neskladu između sobstvenog doživljaja sebe i realnosti. Smejući se njima podsmevamo se sebi jer ispod smeha ostaje gorak sloj prepoznatljivosti današnjeg čoveka, gotovo netaknutog i tri veka nakon nastanka komada, reči su reditelja Predraga Stojmenovića. Kako bi se vratile one prave vrednosti da se deca odvoje od televizije i kompjutera, pored Dečije subote, programa koji traje već nekoliko godina, Centar za kulturu Stara Pazova nastavlja ove jeseni i saradnju sa Kruševačkim pozorištem, koje je već nekoliko puta gostovalo u Staroj Pazovi, a sada je deci iz predškolske ustanove Poletarac i pazovačkih osnovnih škola otkrilo tajnu čarobne muzike. Tajna čarobne muzike na repertoaru Kruševačkog pozorišta je već 20 godina. Ovu veselu i bajkovitu priču o dečaku koji je eksperimentisao sa knjigom Čarolija i našao se u svetu vračara, prinčeva, princeza i klovnova izvelo je i na pazovačkoj sceni. Meni baš drago, evo, po treći put sam na vašoj sceni. Publika je zaista predivna i meni drago da vi negujete to od najmlađeg uzrasta, tako da dolaze deca i predškolskog uzrasta i školskog. Ova predstava kao i svaka dečija bajka nosi poruku. Ova na kraju ima tu da dobro mora da pobedi zlo, drugarstvo je na prvom mestu, znači da, mislim, eto, vidimo u današnje vreme da su deca preokupirana tim mobilnim telefonima, uglavnom gledaju samog sebe, a ova bajka nas malo vraća u to naše detinjstvo, da zaista ta zrnca, što kažu, u budućnosti treba da se neguju tada u tom najmlađem uzrastu, jer drugarstvo i bez njega... Zaista, ne znam da li život ima smisla. Sami ne možemo da živimo u ovom svetu. Bajke su uvek imale lepu i važnu ulogu u detinjstvu. I u eri tehnologije, kada deca prenauče da koriste mobilni telefon ili računar, ne bi trebalo da budu uskraćene te čarolije koju imaju bajke i pozorište. Bez veze robujemo nekim stvarima da predstava mora biti moderna i savremena i ovakva i onakva. Mi svoje deci ukidemo taj čarobni svet koji smo mi imali. To je jedna glupost da se prati trend, jer njima zabranjeno da dožive ono što smo mi doživljavali. Naravno da im nije zabranjeno. Neke predstave se ponavljaju. Pa naravno, neko se nov rodio. Pa je sad sve što je prošlo, on ne sme da vidi.
Naravno, treba se ponavljaju i nove predstave, i ove stare predstave, i bajke da se ponavljaju, da se stalno igraju jedne te iste proverene bajke. Šta to kome smeta? Šta ako je neko video jednom, pa sad on ima 20 godina, zašto neko ko sad ima 6, 5, 6, 7, zašto on ne može da vidi istu tu bajku? Pa i u istom izvođenju. Upravo to. Pa da. Neče predstave uvek imaju publiku. Tako je. Mislim, oni sad jure za nečim modernim, kao to je, a ukoliko je novo, to je strašno zanimljivo. Ne. Mi smo dužni da pokažemo nešto što je proveren kvalitet, što je bilo i pre 30 godina odigrano. Ovo je jedna baš onako klasična bajka, ali eto, ima jako lep odziv, mada mi radimo neke modernije predstave koje su, što kažem, onako u trendu, ali ovakve predstave su one prave koje treba da postoji, da čuvajte dečji teatr. Kako bi se pozorište približilo deci, Centar za kulturu Stara Pazova počeo je pre nekoliko godina da organizuje Dečju subotu, a ove jeseni nastavlja i proletos započetu saradnju sa Kruševačkim pozorištem. Mi imamo prosto zahtevnu publiku. Neko ko je pre mnogo godina osnovao to pozorište, na našu sreću razmazio tu publiku, pa imaju i potrebu i znaju šta je to i znaju šta da traže. Tako da vi ne smete pred njih da izađete sa nečim što je obično. To u tome je ceo što oni zahtevaju, ne moderno. Moderno je nešto što je svakodnevno na televiziji ili na ovim telefonima, na kompjuterima, to je nešto što je dostupno svakog sekunda. Pozorište je ipak čarolija svoje vrste, ipak neki direktan kontakt koji koliko god bio obogaćen elektronskim nekim stvarima ili nekim čudesima, to je ipak pre svega direktan kontakt i živi čovek i glas ispred vas, ipak je pre svega to. U pitanju jedno od najboljih pozorišta u Srbiji već je dugi niz godina i to je, kažem, samo još jedan dodatni plus što imamo prilike i što oni imaju dobru volju i želju da gostuju. Znači, jedno pozorište koje voli da gostuje, ima pozorište koje su onako malo po tom pitanju teža, ali oni vole, dolaze, imaju sjajne predstave, sjajne ljude, potrude se uvek da to sve što rade kao na gostovanju bude kao na matičnoj sceni. Igrati za decu je daleko ozbiljnije neki put nego za odrasle. Dece nemaju ono zadršku u sebi ili, ako bi neko rekao, obzir da ispoštuju glumca ukoliko u nekom trenutku je manje interesantan. On će vrlo brzo mu to saopštiti, vrlo eksplicitno iz publike, skloni se, dosadan si, ne davi, ne mogu da te gledam, nešto slično, nikakvih tu problema nema da to izgovore i tako i treba. Naravno da odrasli mogu da progutaju u predstavi neku pauzu, da se nešto ne dešava par minuta, kod dece toga nema. Znači igrate 100% ili 150% iz sve snage, jer drugačije ne može. Tako da oni koji prihvate da rade dečiju scenu moraju biti spremni na te okolnosti, mora postojati dobar ansambl, dobre tehničke mogućnosti, stabilno pozorište sa dobrom programskom nekom orijentacijom, sa dobrom publikom, da biste mogli da imate konstantno dečiju scenu, odnosno pozorište, dečije pozorište predstavne repertoaru. A koliko se u Srbiji neguje dečija scena? Ima, ali upravo što sam rekao, znači morate imati, pozorište mora imati isprofilisano i publiku i znanje i moći da bi mogli da imaju dečiju scenu. To nije jednostavno, igra se krvavo, znači ozbiljno, kao prema najzbiljnije moguće, kažem zbiljnije nego za odrasle. Ima nekoliko pozorišta u Srbiji, postoji festivali i Zvezdarište i nekada je to bilo do dušu Kotoru, sad malo manje i do naša pozorišta. Pojavljuju se scene, znači nekih recimo 7 ili 8 pozorišta u Srbiji koja aktivno gaje dečiju scenu, dobra su, mi imamo ovde srećom priliku da odemo i u Novi Sad i u Beograd, gde se nalazi većina tih pozorišta, ali Niš ima odličnu lutka scenu, evo Kruševac ima. Sporadično se u Srbiji, da li je to Kraljevo, da li je to Kragujevac, da li je to Užice, se pojavljuju. Znači, nema, ono što ja bar znam, nema konstantnu dečiju scenu, ali rade namenski po potrebi i uradi se nešto od tog tipa. Ali ima, nažalost, nedovoljno. Bilo bi sjajno kad bi svako pozorište u Srbiji, ali njih nema dovoljno. Čak sam Beograd nema dovoljno pozorišta. Jer ako jedan prag koji veličine Beograda ima
oko 60 pozorišnih kuća. Onda možete zaključiti da je ovih 15-ak u Beogradu gotovo je zanemarljivo za grad od 2 miliona stanovnika, a uzimamo Beograd za reper. Znači, fali, ali se radi. Radi se u skladu sa mogućnostima kad se ukaže prilika, ali je dobro, dobro da postoji jer je to ono najlepše. To je ta publika koja će kasnije doći i na večernju. Pozorište nudi deci susret sa novim svetom, koji će deca tek otkriti. Pomaže im da što pre shvate da pored sveta u kome živimo postoje i neki drugi u kojima žive različiti junaci sa različitim vrlinama i manama, od kojih možemo da naučimo i ono što je dobro, ali i ono što je loše. Bitno je za posticaj mašte. Bitno je da se vidi šta se sve može. Bitno je da se vidi da je glavni dasa onaj koji je zaigrao u predstavi, a ne onaj koji je istukao dvojcu ispred zgrade ili udario kamenom. Bitno je da je najlepša ona koja je najbolje nešto odrecitovala ili odigrala neku princezu, a ne ona čija je mama glavna zver u gradu. Bitno je pozorište. Ljubav kroz pesmu diš. Ljubav! O, strašno! Među krošnjama naziv je izložbe radova Ane Andrejić, akademske slikarke iz Bačkog Petrovca u Staropazovačkoj galeriji. Autorku inspiriše priroda, ali ona je oduvek težila apstrakciji. Drvo koje slika za nju predstavlja život. Prikazuje 15 akrila na platnu, a sa svojim radovima se kroz apstrakciju fokusira na prirodu. Nakon predstavljanja na preko 20 kolektivnih izložbi, ovo je njena prva samostalna. Ana Andrejić je mlada slikarka iz Bačkog Petrovca. Diplomirala je grafiku na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, ali se intenzivno bavi crtežom, fotografijom i slikarstvom, što potvrđuje i njena prva samostalna izložba upravo u Staroj Pazovi, a koja je usledila nakon osvojene prve nagrade na prošlogodišnjoj izložbi Koreni 2. Anu inspiriše priroda, ali uvek je težila slobodi i apstrakciji. U realizmu, ja barem kako smatram, nemam možda toliko slobode i nekako sam ja više težila za tim nekim slobodnim potezima, pokretima, slobodnom izražavanju boja, znači ne opisivanju prirode takva kakva jeste, već da se malo opustim, da nekako se dublje udubim u tu samu sliku, u izbor boja i tekstura i svega. Znači, više sam uvek težila apstrakciji i možda je nekad u početku bilo teže za mene da dođem do te slobode, jer nekako stalno je tu bio neki pritisak da tako u životu, u prirodi zapravo ne izgleda to drvo. Ali kasnije, eto, možda nekim vremenom rada i sve to sam došla do te tačke u kojoj sam sama zadovoljna dok sam stigla zapravo do te slobode, gde prikazujem drvo na neki svoj način, kako ga ja doživljavam, kako ga osjećam. Samo po sebi kad vidimo jedno predivno veliko drvo, svi ostanemo wow, koliko je veličanstveno i predivno. A takođe i za mene isto, to ima tu simboliku da predstavlja život i često puta kad vidim drvo, možda pomislim kakvo to drvo ima priču iza sebe. Kako je bilo u istoriji, kako je izgledalo nekada, tako kao i mi ljudi isto imamo svoju istoriju i mi smo unikatni, imamo svaku svoju priču iza sebe. Drvo za nju znači život, a slika ga na svoj način. Često puta kad vidim drvo, možda pomislim kakvo to drvo ima priču iza sebe, kako je bilo u istoriji, kako je izgledalo nekada, tako kao i mi ljudi isto imamo svoju istoriju i mi smo unikatni, imamo svaku svoju priču iza sebe. 15 izloženih slika su iz novije kolekcije. Izložbu je otvorio Jozef Klaćik, profesor na Akademiji likovnih umetnosti u Novom Sadu, ocenivši stvaralaštvo ove umetnice kao dela već zrelog stvaraoca. On je pratio njen razvitak od studentskih dana. Ona se izdvajala od svojih kolega po tome što je radila neke čudne forme, te forme koje mogli su imati oblik neke skulpture ili recimo grumen zemlje ili kamena. I drago mi je da za te niz godine koje je ona došla od tog početka do danas, vidimo da u stvari od tog nekog
grumena zemlja, ona je došla u stvari do nekog velikog pejzaža, do prirode. Zanimljivo je da taj što se izdvaja, taj njen kolorit. Znači, nije, možemo shvatiti taj kolorit koji nije bukvalno neki pejzaž, ali taj kolorit, znači, obuhvatio je viši stepen. Znači, možemo ga posmatrati i sa nekog, sa drugog gledišta kao forma, ali ta forma koja nema samo zelenu boju ili ovaj neku oker ili crnu boju, nego jednostavno ima tu neku svoju dubinu i širinu. Krošnje iz tabla Ane Andrejić publika može da pogleda u galeriji Centra za kulturu do 1. novembra. Želja je autorke da se i nadalje bavi slikarstvom i da to što radi podeli sa drugim ljudima. Peta po redu opštinska dečija likovna kolonija u osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima okupila je 23 učenika iz većine osnovnih škola sa teritorije opštine Stara Pazova. Učenici su slikali na temu Stari Banovci. Sigurno je da će neko od 23 učesnika ovogodišnje dečije opštinske likovne kolonije u osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima biti jednog dana veliki umetnik. Deca vole da crtaju, u školi se upoznaju sa osnovnim likovnim tehnikama, materijalima i priborom, a rad na koloniji znači nova saznanja ne samo za njih, već i za nastavnike. Želim se nešto lepo da nam se događa u školi i da se družimo sa ostalim školama. Znači da se deca upoznaju i da ostane neki lep trag koji možemo da čuvamo u školi. I zaista imamo lep poziv svake godine i čak deca traže da ponovo dođu na likovnu koloniju, što je onako baš lepo. Tema? Kao i svake godine, Stari Banovci, samo menjamo godinu, tako da praktično je slobodna tema, ali malo da se Banovci nekako provuku kroz rad. Što se tiče kolega, kod nas nema likovnjaka, nešto, rivaliteta nekog. Zaista svako od nas prilazi svakom ovom učeniku kao da je njegov i da se to jako lepo i prihvataju. Prosto mi različito funkcionišemo i razmišljamo, tako da mislim da nauče nešto novo. Znači, drugčije mišljenje, malo znači rada drugačiji i nešto i nauči. Znači nam samim tim da malo se upoznamo. Ipak smo mi različite ličnosti, različito pristupamo svom predmetu, likovnoj kulturi. Planni program je jedan, ali navike su navike, stručnost je stručnost, pa onda tu razmena iskustava na mnogo znači. Deca se upoznaju, samim tim deca i različito pristupaju pod uticajem nastavnika svome radu i onda to iskustvo mi koristimo u budućem našem radu. Tako da u svakom slučaju pozitivno. Koliko je bitna likovna kultura za razvoj čoveka? Bitna je, ali nam je u stvari sve likovnost. Ako pogledamo svugde nam je linija, površina, oblik, boja, kontrasti, znači da li je to neki upotrebni predmet u svakodnevnom domaćinstvu, sve je to prošlo kroz ruke likovnih umetnika koji su, zahvaljujući mašti, prvo sve to osmislili, pa onda poslali na papir, pa neko za nas to napravio, u industriji napravio, znači da li je to primijenjena umetnost ili likovna umetnost, uglavnom sve je likovnost. A najveći stvaralac likovni jeste priroda, u stvari koje svi učimo. Učesnici su bili iz starih i novih Banovaca, iz Surduka, Belegiša, Vojke, Stare i Nove Pazove. Škola domaćini je obezbedila impregnirani medijapan i tempere, a mali likovnjaci su slikali na temu Stari Banovci. Ja sam tu pokušao da crtam na nekom brodu gumu koja onako štiti da se ne ošteti brod. Crtam jedan lep pejzaž Dunava i u pozadini se vidi crkva i mnogo mi se sviđa. Volim da crtam, ne znam, volim da gledam neke slike da precrtavam. Dobra je atmosfera, sviđa mi se ovde i dobro je sve. Šta to slikaš? Pa slikam kao neki, kako sad da kažem, kao reka i neke kao planine. Ovdje je veoma prijatno, upoznala sam dosta drugara, crtam ovu sliku. Šta je to? To je čvor na drvetu. Slike nastale na ovoj koloniji ostaju u školi, rekla je organizatorka manifestacije Ivana Kerkes, nastavnica likovne kulture, izražavajući zadovoljstvo što su slike sa prethodnih kolonija prodali na humanitarnoj izložbi, a sva sredstva usmerili za pomoć u lečenju Stefana Subotića iz Belegiša.
Pratite emisiju Kultura u 21, a u nastavku ćemo se družiti sa gospodom iz Kaljavog Šora. U pitanju su pesnici, pisci i recitatori iz Srema. Svako voli svoj zavičaj, pesnici ga veličaju u svojim stihovima. Ja volim ovaj deo kićenog Srema. Prašnjavi šorovi, opasne sremice, šaljivi sremci i slanina na sve načine. To je ono što voli, što živi i kroz svoje stihove čuva od zaborava Radivoj Prokopljević Proka, pesnik iz Petrovčića, vrlo čest gost na književnim susretima, tako da ni turističko-gastronomska manifestacija Gastro Srem nije mogla da bude bez njega. Zajedno sa Stevanom Koraćem, pesnikom iz Vojke, učestvovao je na susretu sremskih pisaca i recitatora pod nazivom Gospoda iz Kaljavog Šora. Srem je taj kontinent i tako i to. I mi smo Sremci neki dobro, možda su malo čudni ljudi, znate, i volimo taj svoj Srem i tako, i onda stalno nešto maštamo. Ja, recimo, od malena sam maštao nešto o tom Sremu i tako, i dok sam bio klinac, još sam pisao neke pesme, onda sam ja to malo zabotalio, pa sam onda na kraju počeo ozbiljnije da pišem i tako, sad već imam jednu 17-18 knjiga, šta ja znam i tako. Ima u tom Sremu neke inspiracije, da vam kažem. Ima nečega, ali da vam kažem, zavičaj, svoj zavičaj je uvek ovako nekako interesant i tako. Svako ima svoj zavičaj, naš je zavičaj Srem i tako, moj, brate. I uvek nešto bude. Prisjeća se da je počinjao sa humorističkim pesmama i pričama koje je preko dve decenije prezentovao i na Radio Beogradu. Radio sam jedno 22-23 godine radio. Bio sam honorarni saradnik i svake subote sam išao tamo, ali onda se nisam pisao, nego sam pisao priče. Pa sam pišao priče, pisao i onda već to mi je dosadilo, onda sam počeo da pišem pesme. Imao sam nekog drugog mogu, pa kaže, ajde. I onda ja mu pokažem neke stare pesme, on kaže, pa to ti nije loše. I onda sam tako počeo da pišem pesme i polako, evo, sad sam dogovorio već malo pre, sam rekao do 17 zbirke pesme i tako. I sve, i uglavnom, dobro, nisu baš sve o Sremu, ali jedno, da vam kažem, nekdo oko 14-15 komada su. Imam i dečje knjige, imam 5 dečje knjiga i tako. Svaki kraj ima svoje specifičnosti kada je jezik u pitanju i zato Proka neguje kroz svoje pesme pomalo zaboravljene sremačke izraze. Srem ima neki specifičan govor, kako bih rekao, i neke specifične reči. Ja imam jednu knjigu koja se zove Sremska kroz Petuša, da. I tu sam ja upisao neke stare sremske reči. Ta knjiga je zašla predno 14, 15, 16 godina, ne znam nija koliko, 20. Izdao mi je ovaj Živanović iz Rume i tako. I tu sam ja upisao reči i sad kad pišem pesme o Sremu, ja se uvek trudim da upotrebim neku staru reč. Međutim, možda neki ljudi to ne znaju, ali Sremci, ovi stariji, dobro, možda i mlađi, oni to poznaju i znaju. I kad pišeš, ne bih rekao na maternim jeziku, ali na ovom sremskom jeziku, ako si sremski pisac, piši po sremskom, jel? Neko mi jedan čovjek, još kad sam ja počeo da počinje, kaže, ako hoćeš da budeš neki pesnik, počini da pišeš u svome zavičaju. I to mi je čovjek rekao, taj pokojni, mislim, moj drugi pesnik, ja sam to počeo. Ja sam prvo pisao ovako, vamo, tamo, s brda, s dolom, kad sam počeo ja da pišem o Sremu, kako bi rekli, po sremskom tom jeziku i tako. I onda malo pomalo onda ljudi čuju, neki se stariji sećaju, mladi se sećaju, pa onda, znate, dođe im uši malo, pa tako je rekla moja baba, tako je rekao moj tata, deda, i onda prisećaju se. Ali treba to, mislim, kako im rekao, čuvati i tako. Nije dobro, književni jezik, ali da vam kažem, sve je književni jezik. Ako je pravilno izgovoreno, ako je gramatično izgovoreno, sve je književni jezik. Pa pogledajte, recimo, šta ja znam, tamo imate Piroćance, imate Vranjance koji pišu na svom jeziku. I imate lepe romane, imate lepe priče, lepe, sve lepe pesme i tako. Zašto ne bi onda bilo na nekom, neću da kažem na sremskom jeziku, ali nekom našem vojvođanskom jeziku, neka priča, neka. Imam ja jednu knjigu priča isto lepe, što sam radio i tako. I sve to, da vam kažem, na tom našem nareču, kako bi rekli, sremskom. Mojte Čašika bio je pravi Sremac. Brz, oštar i vredan, ko mulja živa. Kad posao ide, evo je po avliji, a kad šta ne valja, tetka je bila kriva. Bio je poštenjačina, a prljav i besan. Naljutio bi se časkom za jedan tren. Što rekli Sremci, vrlo slikovito, dobar ko lebar, ali jako zagubljen.
Pre nekoliko meseci iz štampe je izašla prva zbirka pesama Stevana Koraća, pesnika iz Vojke, pod nazivom Priče u stihovima, a koje je Šele, kako ga svi u njegovom rodnom selu znaju, predstavio i posetiocima gastrosajma. Polovina maja je knjiga izdata, ovo je prva moja zbirka pesama i sakupljao sam to godinama, ima ih koji su i preko 10 godina te pesme, ali u poslednje vreme sam se baš aktivirao. A što se tiče Srema, čitao sam sve Prokine pesme, mislio sam da tu nema više inspiracije. Međutim, Srem je neuništiv što toga tiče, tako da sam puno čitao knjiga iz, od nekih žena iz Grgurevaca samo o Sremu, znači neiscrpanje što toga tiče. Mada svega ima možda 6-7 pesama o Sremu, u poslednje vreme ponovo pišem, ali različite su teme. Znači, ako pogledamo sadržaj, ima svega, znači o selu i porodici, o životinjama u pesmama, godine tuge i bola, ratnih godina i za vreme Drugog svjetskog rata, o poznatim i nepoznatim ljudima, u životu, ljubavi, snovima, raznolika je što se tiče tema. Zbirka sadrži 96 pesama. Stevan Korać nastavlja sa pisanjem i stihove niže svakodnevno tražeći inspiraciju u neobičnim stvarima i situacijama. Imam jedan roman koji sam dao pre nove godine za pripremu za štampu, nažalost još nije završen. I to se radi o inostranstvu. Moja sestra kad je čitala, ona kaže, pa ti kao si pratio jednu porodicu. Ja sam bio u Italiji 10 godina, ali sam to pisao dok nisam otišao u Italiju. Kaže, tako si verno opisao sve i osjećanja tih glavnih ličnosti. I kad ja čitam to i kad se zanese, meni krenu suze u nekim delovima. Znači, emotivno, iz srca samo svaka moja pesma izašla. Evo, u januaru sam, na primjer, nabavio sam neke stare knjige iz 1865. i 1877. gdje su narodne poslovice. Dovoljno mi je naslov poslovice da sam pročitam, ja napišem pesmu od 5-6 strofa. Tako da sam u januaru 26 pesama napisao. Srem je inspirativan za pisce, kažu naši sagovornici, i zato se on nalazi u njihovim pesmama, a stihove su govorili i recitatori Milan Dudić i Žika Lekić. Čitao će kad pročitaš ove pesme svako slovo, ono će ti pokazati te selo kupine. Kad na kartu kružiš ruk, prati Savu njenim tokom, najveću ćeš ti okruku zapaziti brzo. E pa tu je Kupino, u kraj Save bliže Bari, gde se legu razne ptice u čuvenoj toj močvari. Vikend u Staroj Pazovi je u znaku Mini Tini Festa, festivala dečije muzike. Do kraja meseca nas očekuje još niz kulturnih sadržaja kako u Staroj Pazovi, tako i u celoj opštini Stara Pazova. I verujemo da će svako od vas naći ponešto što upravo njemu odgovara i što bi voleo da poseti i pogleda. A mi se vidimo ponovo za nedelju dana. Vama želimo svako dobro i doviđenja.